Sad završilo smo sve, tak i tata isto uče. I kako se zove, znaš njegovog brata, ono, mlađa. Mama, snop. I on dolazi meni mlađe i viče, ajde sam, gdje je bilo kada te učemo? I ja idem tako, bravo. Kada te učemo, kaže neki Diro Mare. Idi bolj. Jore, puš sunce, ti jore. Idem ja žurim, sad ću. Sad ga mađeš. Možda otiš u okolo. Koliko, ajde. Koliko, ajde. Zvučava je, kao je. Koji godište ovaj je? Mladen. Što ovdje? Ja li reći što mi znaš. Koji godište mladen? 10, 9. Bravo, suda. Svaki dve i... Nije, kaži. Znam kako. A to je ono, to je niks video, kako mi je uvijek. Šta će vam rošiti? Ja pišem video za očemu. Ja. O, daj da. Šali me, ne možda mi vidio. Treba lađi da ga napunimo, leto, znaš. Ne, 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 Zato što on topi. Uzećemo. A šta? To bi ćemo mi, ajde. Dva bureta, to će na bilo i ostalo žestirati. Eri sajđu, dosta njemu koji se stavati. Koliko nas sam? Ješ ti kako sam opio sutom, ko bio je ono sutom. Evo druga, Sipke! Jebo mojte, bio sam sutom. Bio pukio s nama, jebo mamu, kako bori za šmirko. Daj ste. No si na očinu. Bio si ga 200%. Došli tako. On nije baš. Ajde, ajde, ajde. On se pretim. Bio je jedan. Ti studio na tijelu. Mlade, ima tri boja. Koji je? Да, Джордж.
Vucija! Unutra, Vucije! Znam, Vlada ne može da krije. Ne može, boji se. Čekaj da mu krije. Pa, boji se. Ne može da se sveći. Boji se, Vlada. Ne treba da krije. Ovo se nema, ovo se šta je noćni, daj, pa u ruče ono uvijek, kaže da nije igrao. I čuješ to? Eta mi radinja, brata, lopna. Ruci, moj mune. Čuku biti to. Bravo! Hajde, hajde! Ne, Ostavi loptu! Ne mogu ja, moram da... Velja ne volja da ne znači. Bila zakazana na početku. Velja, aj ti odredi koji. Marković, Marković ima pa pivo. Ustaj bre! Ajde, skine, ajde bre, Marković! Ante noge, pa idi. Ajde bre! Marković, ustajat ne samo ne ovom. Samo ne ti znam, ne ti znam. Bato! Bato! Veljo! Veljo! Imaš posao. Čofi! Ovo ja imam fijar. Čofi! Ne, ti se dobro što tako se Zoraj se, Mirković! Ajde, Đorđe, centrira, Đorđe! Vesru. Ali nema već drva da se drži. E za manju. Rupičku, mate. Centriš. Ja se to neće. Bravo, Nedo! Kurva, on je vrlo. Idi unutra. A ne možete se ušetati!
Asi pe autor! Bravo! Bravo! Kako bi sad mogla to, ne? Aj, guraj sad! Guraj! Guraj! Idi bar unutra! Ne može, idi. Bravo. Ne može. Čekalo. Ajde, Veljo. Ajde, Veljo. Tvoja, Veljo. Ok, ono, evo, idi ti ka njoj, nemoj čekati. Seči, seči ka njoj. Nije tu zgodno kad je ubrao ofu. Veljo, Veljo, nije našao. Mora da ide ka lopu, mora da ide ka lopu. A to mu daje na treningu. Budi trener i gdje sve reca. Vodi ekipu. Da jesu, on će reći da su. Budi da gleda, ja to. Jer ja nikad onda mogu ovo paciti. Ajde, Mario, ajde, ajde, ajde još, ajde, ajde tu, tako je. Tičo! Zaustavili, zaustavili mene i Ćomija, graničan iz golbova. Sad opet onaj gledam falš tablice, sve u pičku materiju. Kaže ovo, šta se ja bavaš? Ajde, ajde, Moro, ajde! Ne, ne, no, sve se to, ajde. Ajde, kaj, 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 spavu! I, pozadi, držim puto zvučnik, idem, mame, mi, u kurvene, Fičo, gaće ti ispale, spustiš to. Moj čar. Nemoj crani. Ne znam šta njima znači. To je moj da su... Ajde, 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 aj
Ja, ja, ja.
Grodić, šest igrača došlo. Grodić, to nije da nije. Opa!
Sad mi je zanimljivo, ajde što je.
Ovo
Da si se bolje organizao malo, da si malo bolje organizao, da si skupio to kao što sam ti rekao, gdje je sad bilo ovako. A ti treba skupiš ti izgledali? Ne, ja sam nekako. Bravo, Ruđe, bravo, bravo! Ajde! Ajde! Evo, majke, čuj. Ajde,
Penal. Nemoj!
Marko! Ajde, bom se staniš. E, sada nas...
Thank you.